A jesi koristila možda nekada Tinder? Pa jesam, ali ono... Kako komentarišeš Tinder, recimo, kako vidiš Tinder iz svog baš ženskog iskustva? Kako ti izgleda ta aplikacija? Pa iskreno, izgleda mi onako kao da tražiš nekoga da bi se družio sa njim i to, ali ne da bi sigurno stvorio neku vezu i to misle to više onako iz zancije, kako bih rekla. Jel misliš da je Tinder možda postao danas čak i gora stvar od OnlyFansa, jer je ono bukvalno poziv na seksualne usluge koje čak i ne plaćaju se, nego bukvalno ti pozivaš nekog stranca da završi sa tobom na jednu noć u krevetu i slično. Mislim, tako sam bar ja stekao utisak da ljudi kod nas koriste Tinder za to. Da, ono, nije baš za neko upoznavanje, nego obične klasične kombinacije i ostalo. Pa zapravo nisam previše razmišljala o tome, ali mislim da možda čak i jesi u pravu. Ali mislim da recimo Tinder nikad niko neće osuditi jer ti realno od toga ne možeš da zaradiš novac i mislim ne slikaš se obnažen, a OnlyFans je totalno drugačija stvar od toga, tako da ono, mada meni je to sve okej, stvar nemam problem ni sa čim, ono nek radi ko šta hoće. A šta misliš, zbog čega taj naš mentalitet baš takav? Što mi toliko volimo, osuđujemo i da kažem, se petljamo u tuđi život? Pa zato što jednostavno, ne znam, hajde da, nemam pojma, pođem ono od sebe, iskreno, ja zaista nisam takva, stvarno me ne interesuju tuđi životi i ono, bukvalno sam fokusirana samo na sebe. A neki ljudi su recimo previše dokoni i onda valjda iz te neke dosade, oni čak i nisu svesni da će uvrediti možda nekoga, da će ga povrediti, nego jednostavno iz dosade, tako eto, čisto da nešto iskomentarišu, nešto da kažu. Tako da, ono, nekako ja to ne bih shvatila ništa ozbiljno. Jasno, a kakva su ti iskustva iz Tindera? Každa nisi puno koristila, ali jel, šta misliš, jel može danas da se nađe tamo, ne znam, srodna duša, da se upozna neko normalan i kulturan ili baš ono, samo kombinacije? Pa ja zapravo nikad nisam nikoga ni upoznavala preko toga, ono, samo sam ga otvorila, bukvalno vidjela šta je, swipeovala par puta i to je to.